Ja imam Blink Refresher ulti spremno, dečka. Odi. Tvoja pička bi kamorkoli z mano šla. Sem na instat kot Kujan, ja Valantova. Splezam na vsaki vrh, ja Niagaran bred. Mene zanima ti, prišel sem iskat bred. Jaz sem unika ustvarja novi trend. Imam olje ko Saudi Arabija. Nisem grema, pridem benzo marinarnija. By money kupim soda, ma se ne proda. Prišel obrožen, cajt da streljam vrat. Imam olje ko Saudi Arabija. Opa, gdje bubare, bro? Gdje? Pa je, idemo mi, Bog te. Mi idemo, da. Mislim da mi treba točno. On me hantali inače. Ništa? Baš ništa. Ne, cooldowni. Baš ništa, prvo. Znaš ništa. Fucking Sven i Pađ su me... Sven i Pađ su me hantali. I Pađu sam denial hunt, tak da je lik sigurno demotiviran i hoće FF-a to znove. Oj, nije demotiviran, definitivno nije. Nije demotiviran, Nije veže. definitivno bežim krivo. Kako je lik motiviran? A ve bude za čas, dečki, amplifier. Enjoy the amplifier. Ajde, evo Ovo je portal. portalira. Desno sam slučajno stisnuo. Idemo. Portalira. Idemo. Portal, bro. O, dobar dan, ubi ga. Kaj je hitno me vanko s portala? Hitno me van s portala s mape retard smeće. Idemo. Ovo je pljačka nutra. Idemo, znači pa nije mi dao da kupim sneko, ja ne kužem. Ne, Rušel, ne smiješ, sad možeš biti spreman. Spasit ću te ja. Ikša možda možeš motor unutra. Lemon Man has come to save the day. Frajere, možeš peljati nutra. Isuse Bože, Viki, a zakaj. Ja sam spreman. Dobar je. Opa. Oj. Opa. Opa. Take 2. Opa. Ne. Kaj je? Nogica mu se zabušila. Opa. 10 sekundi se nisam Ja bio. ste boj bekom, doš ultaš, Ja se isto ne ramicat. Dobro, Viki, šamara. Ubi ga, Viktor. niš ne dela, niš ne dela. 20 na 14. Niš ne dela. 20 na 14. Ajde bog. Ja vam se tu čekaj malo, čile se. Kaj gledam? Onda se hilaj samo, ja. Kaj To se sam hilaj, A nice. frajer to dela cijeli game, frajer što stoji na mjestu i sad se šamara. Lagano hodaj ravno. Čekaj, gledam oko sebe. O, i da, Isus ti Dragon. Kaj ve? Halo... Bloodstain. 3 message. Neka je ahead, ne znam. Ide šamaralica. Ancient Wyvern. Dobro je. A ne, kamera, kaj delaš? Ne. 19. Ne, ja idem doma. Čekaj, zvono treba, zvono je hint. A. Kaj ste šala? Skad ne dela. Ne rem budrit. Aha. Budri zvono, buraz. Dobro je. Točno se zvonka ide. Dobro je, ništa ne rem. Onda nije. Ovo je 10. Žena ti poslika džakuzi Evo ga, no. i Rekao sam napiše mi, a kaj ti radiš? Ne, slučaj, napiše mi, a kaj ti radiš? Ja sam je napisao drkam, plaćem. Jebe u mater, nodi. Odi primiš. Ne. Treba si napisati kod sestre sam ti, onak WTF. Bile fucking perfect moment da to ne iskoristim i moral sam. Ali Kaj točno da iskoristiš, to je neki kaj iskoristiš. Ali to je pjesma. Pa no, No, ali to njoj ništa znači. kaj ne znači, žena je skužila odmah. Šta je napisala? Napisala je ha. Živi svoj sam, će postati spremnost. Jer svojem put
Opet se rajcaš. Opet se rajcaš. Nada, kaj znam? Fucking, odi sad saboš mi govna jedna. Gdje si? Gdje si? Kaj je to za ability, kaj dela? Kaj je to? Ne, ja. No cooldown on Jinhada talent. Okej, sorry. Aj bog. Ojoj. Okej, pazi, nemoj se zaletit. Oh wow, zaletio sam se. Dobro sam. Predobar sam u igrici. Ja ne umro. Ja sam se saveal nekak. Možemo. Fullao sam ovo tamo, mislio sam poletao sam. Sam lik, pa dao sam sam moram tu. Dobar dan. Moram. Moraš? Ajde. Idemo, gas, pazi sad ovo. Pazi sad Ide, ovo, evo. znači no hit, Opa. no fucking hit. Opa. Znači ne bude Opa. me taknulo, znači ni tak. Opa, Ni kako se to taki, džuka? taki, ni maki, ni E, niš, znači- znači Dobre. 0-0, gledaj. Dobre. Easy, ide, samo bu išlo. Samo ide. Viš, samo ide i doće u sim, preskoči u Opa, dođe gore, opa. idemo dalje, Wow, idemo wow. dalje, i op, Baš si dobar op, player, i actually. onda dođeš sim, i onda dođeš sim, i onda dođeš sim, i skočiš 2-3 puta i vani se, evo Jesi ga, ti pa ti znaš igrat debelo? easy. Znaš kako mi se to sreće. Fuck it. Baš ne izgledalo ovo, actually. ダンジョンブレイクだ。 A, okej. そうなるとモンスターがゲートの外に出てしまう。 Cijeli Magic the Gathering. 時間内にダンジョンのボスを倒しゲートを封鎖するのがレイドのもう一つの目的だ。 Dobro. Tak mi se zove Sorcerer na Path of Exile. Magic the Gathering. 外の世界に Apsolutno. Daj please, alter 10 kogod more, ovo je bilo tako smešno, ja ne vem. Dolazimo ovaj troll. Joj, vidim. Evo ti heal. A čekaj. Debelo. Dobro. Isuse, budiš zone leveling. Ispitate. Dobro? Ne, Onda ga ja stanom? njega. Onda ga ubimo. Aj, kaj, Nisi sti, kako smo dobri. Idemo dalje. Bam, idem na tebe. Simo ga dostavili. DPD Icium, bro, what the Nisi sti fuck? kako smo dobri, kaj. Dobro. Daj smiri ga, no. Kome ga spamo što je? Kaj igraš taj presjer, ali kaj se dešava? Kako si znao? Dobar dan. Ram je blizu. Blizu. Daj. O, dobar. Ja dam damage. Isus, Bog, dobar Dam je. damage. Kurva. Ja ne brem zrod. Dobro. Isus ti debelo! Loš sam. Debelo? Predobar sam u igrici Dota 2! Budeš mi dao ili sam bal se sad? Daj ja na tebe to. Kaj? Koliko je 16? Da vidi, Isus! Kako je lik dropao ko meteor. Ne, delo mi auto 10. Ne znam kako je ovo bilo teže neko onaj prošli fight, to nije moguće doslovno, ovaj prošli je A bilo zato jer smo sve sjebali 800 put doslovno. Lik, lik, toliko si AFK, kaj doslovno ne vidiš da nema stepenica pred Ti ga ne da. Wow. Da dobiješ ili imam Frost Shield. I onda? Koliko bi Onda ništa. Kako se dogodi ništa onda? Nije mi dobro, ve. Ne mi nije dobro. Ne mi nije dobro. Ne, dobro te. A kak mi je dobro? Dobro ti je ovak. Tu sam, ali nema bojaš, daj mi to, hvala. Ne, Ruc. Ovak je dobro. Ide Satanik. Prosti heal, prosti heal. Isuse Bože. Kako sam dobro u igrici. Sve je u Da, redu, sve je u redu. Desite to. Massive.
Frajer mu je pohlasal Pojavio se internet. screen. Frajer mu je pohlasal internet. Bruh. Ne cancel. Cancel sam! Brat kopa grabo v lubenici. Kad si Marko Kaj, onak držaš si lubenicu na 2 komada i onda je Pa ne, kiwi. Ko veliki kiwi. Znaš kak jedem lubenicu? Ko kak se guli bundeva. Sam kaj sve ide u moja usta. Pa treba je na pizza slice narezati, onda je grickaš. Ajde. Molim. No? Ja pravno čujem kod da je keyboard. Ja isto. Ne znam kaj ti će brika mikrofon, mislim da ti lubenica čuvala mikrofon. Ne, nego Brate, dolje sam brate. na doljem katu. Toliko si grabo skopal v lubenici, kaj si optiko van zvadili, jebote zdaj. Ej, kupajte se v vodu. Stavio sam lubenicu u mikrofon slučajno. O, dobar. Jedan. Pa tako to ide. Daj, zvoni! Ali, 10 spi, 10 guca monstera. nema monster. Pa mi idemo. Johnny, please. Idem na celo. Johnny, Kako umire opet frajer. Idem na celo. zamisli da nisi riba. Johnny, please. Lik ne vjerujem, kaj da te velim, mrzniš, tu sam... Reći na glas, ja nisam riba i to bude ono. Reći sam ja nisam riba. Sam ne bare. Ime dobro. Zamisli da nisi riba, sam zamisli da nisi riba, reći to. Lik, Ma. Zamišljam da nisam riba. okej, Realno, ja da. zamisli, actual. Ako bovačac poginula. A daj u pičku. Ubi se on. Sorry, jebemo materi su. Živ. Doman Trump. Nemoj me jebat, ajde bo. Please, Aaaa. please, mokale. Gledaj sad, gledaš Johnny? Aj. Bala. Zičeo me malo na Klub Penguin, onaj fire efekt s onim karticama. Si igrao kad Klub Penguin? Koga? Ne. Nešto ti. Oga. Neću me pita koga. Niga Koga? je rekao koga na Club Penguin. Nema. Nisi OG killer, ve. Nema Nemam šanse da pojma ne znaš kaj kaj je je to. Club Penguin. Moram vidjeti, dok vidim bom zna. Ne, ako Ne, čuješ frajer, Club ne, ne, Penguin, ne, to ne trebaš Moraš da gledat. kaj lik nazva Slušaj, Klube Club Penguina kad ti ja. Penguin. Da ja ga to sam To šimare. je to. Ako ne znaš Znam od za koga Flappy slušaš. Bird. Kaj je to? Nik ne. Lik, tebi ja sam sad rekao. Ne znam za Club Penguin, znam za Flappy Bird. A, Flappy Bird onda, no. Nik nije. Nik niš ne govoriš. Da te niknem. To ti je niknem, Flappy Bird.